Kaže, ovo je kritično, sam se vas jednom godinu. Čuti, čuti. Maj, Sanja, kako se ovo namešta? Ćemo haos da napre. Čekaj, Sanja. Je li to ovako ima nešto? Da, tako. Ovako, pa od ozgo na dole. Je li tako to ide? Nije bre, čekaj bre. Sad ćemo to namestiti. To vi znate, ja to ne znam. Ajde, daj vam u kosu, ajde. Kako okruno, neka dečija bre, gde su naše ovo? To je za, za devojaku. Stani, stani. Da, za grupu devojaku. Ajde se prsluki. Eto, tako. Tako. Da li to tako ide? Čuti sad, čuti da vidim ima likog. Ajde, ajde. Haos! Sad ćemo da mu jebemo. Ajde.